sig den här. Jag tror det. Men så super to išli. Super idemo. Jako su meni uvijek. Ja ti kažem, ja samo zavisim koja ekipa ide. Znači, nije mi očko bitko. Ja nijem zarad, a? Ja, bude cool tako, do Zagreba. Da ti ćeš putovati 4 sata. 3 sata. Da? Ja? Tu daleko auto puca. Dobro je to ja, ali ja sam. Napravimo ekipu da štim. Okay. Kad smo prve godine bili smešteni u 600 krevetnom hostelu. To 600 krevetno. Na 6 i ker od vlasnika je bilo, ulazi ujutro kod nas. Ekstra, ekstra. Bili smo Natasa, Sara, Elja, Anđija. I Čira je došao spavno iz toga. Da, bilo 8 kreveta, 3 kreveta na spravo. Evo, 4 kreveta na spravo. Bilo skoro da nije bilo se spavio. Sve dosta, ovo je gore u predosti. Sledeće borbe. Sljedeća borba se na upisu. Završiš sve, on će drugačije pismena. Da, to je nekako nas ne bojiš, međutim, ja nisam imala vremena da bojim. Nastavi bojiš, zato što stvarno izgleda bez veze. Kad se završi slika, znaš, ti detalje neće upadati u oči, znaš.